Prema predviđanjima meteorologa, posle proleća u decembru i početkom godine stići će i zima na kakvu smo navikli. Međutim, za vikend i narednih nedelju dana temperature će i dalje biti daleko veće od uobičajenih za ovo doba godine. Za nedelju meteorolozi najavljuju kišu, pa za šetnju ostaje još subota, kada će moći da se uživaju u sportovima na otvorenom. Prvi dan iduće nedelje biće ponovo lep i sunčan, a zatim će od utorka opet padati kiša. Za naredni vikend od 18. januara opet će biti lepo vreme. Poslednjih 10 dana januara biće postepeno hladnije, a kraj meseca oko Svetog Save moguće sneg i temperature ispod nule. I pored zahlađenja kraja meseca, ovaj januar će u srednjoj vrednosti biti topliji od proseka za 2 do 4 stepena i sa manje padavina od proseka za 20 do 40%.